Sad, pitali ste me za lekari. Ja sam razgovarao danas, Jana i ja razgovarali smo sa Danom. Prvo ću kažem da je gospođa Grujičić potpuno u pravu za sve što je rekla. Vi znate da nama 57. i 58. dan naglo se oporavi 91% onih koji uzmu bolovanje. Svi u isti dan se oporave. Ali stvarno verujete da je to moguće? I svi se pravite da ne znate o čemu reći. Ja ću vam sada pokazati nešto drugo. Doneli smo odluku i hvala gospođi Grujičić na razumevanju. Prihvatili smo deo kritika javnosti, što je važno. Saslušali smo ljude, saslušali tuđa, druga, stručna mišljenja i povećat ćemo to na, umjesto na sa 15 dana, bit će 30 dana bez komisija koje su potrebni. Pri tome ne zaboravite da je gospođa Grujičić rekla, a to je sakriveno namerno, da se ništa od toga neće odnositi na onkološke bolesnike, na osobe sa invaliditetom, na trudnice i još jedna grupa za one koji su neposredno završili operacije. Dakle, od svega je napravljeno, jer od svega neko se trudi da napravi neki skandal kao da smo mi svi ludaci, kao da ne razumemo šta u stvari su potrebe zemlje. Nažalost, toliko je zloupotreba da me je sramota da vam o tome govorim.